Znaš da je Hanke dolazio više puta u Velikoj Koči, pa smo hteli da postavimo jednu ploču tamo na Novinici, na kući. Da ga dočekamo kao prvo sa velikim srcem, onda da mu pripremimo neki, taj naš program. Za toliko zaslužio i eto, nešto bi se organizovali malo sami, malo ljudi koji ga vole. On je ipak zadužio Veliku Koču, znaš da nam je sav novac dao od prve nagrade Velikoj Koči pre par godina. Život u ovoj plavi, znaš šta je, slabo se krećemo, nego s vremena na vreme nam je potrebno da izađemo, barem na 2-3 dana. On je jednako Velika Koča i ona Koča, nema tu šta, on to je njegov univerzum, on je našao tu svoju tačku i to je to, znaš, ugljivost i uknjiženost.